Pozdrav moje drage lepotice. Jako sam srećna i uzbuđena. Evo, snimam sad za vas ovaj video, znači objavljivanja pobednika mog prvog giveaway-a. Pre svega, želim svima da se zahvalim. Ultra, giga, mega, znači ono, hvala što ste komentarisali. Evo, gledam sad, znači, video ima oko 2500 pogleda, ima oko valjda 170 vas koji ste komentarisali. Jako sam srećna, jako sam zahvalna, znači ne znam kako da vam opišem koliko se dobro osjećam zbog toga. Hvala, hvala puno svima od srca. Hvala. Druga stvar koju hoću da kažem, a to je da će ovaj giveaway, to jest ovaj serijal giveaway-a, da se nastavi do nove godine. Znači, svake nedelje ću da dajem jedan paketić, ću da poklanjam mojim divnim gledateljima, vama. Znači, možete da učestvujete i svake nedelje će biti po jedan video gde objavljujem pobednika, ali tako, kao što će to biti sada, i gde vam pokazujem šta je ono što će biti u novom paketiću koji možete da osvojite sledeće nedelje. Tako da, to će da traje do nove godine, znači na mom kanalu je Deda Mraz već stigao, mi se ovde svi već jako radujemo, imamo i sijalice ovde, znači moram da vam pokažem, i to je to. Ja sam ovde sebi napisala samo da ne bi slučajno zaboravila. Dobro, ovo sam rekla. Da, znači ono što je u narednim svim tim mojim giveaway-ima, znači što je kao neki uslov da učestvujete, jeste da se javite dole u komentar. I sad, znači, glupo mi je opet da vas cimam, joj, koji video, znači nisam ni stigla još da pročitam sve ove vaše divne predloge, što ću svakako da uradim i da uvažim. Znači, napišite neki komentar, eto šta god, čisto da biste učestvovali. I to je to, znači ne morate da lajkujete, ne morate ništa, dovoljno je samo da napišete neki komentar i učestvujete, direktno ste, znači, u giveaway-u. Da, što se tiče sad kada objavim pobednika, znači neka me pobednik kontaktira na message preko YouTube-a. Znači, ne na Facebook, ne na mail, nada deso, nego na YouTube, i lepo neka mi napiše, znači da vidim ko je, šta je, podaci i tako to, da znam gde da šaljem. I je to sve? Jeste, ja mislim da je to to. Da, e sada, ono što sam vam rekao pre nego što pokažem šta će to biti u drugom paketiću, što sam rekao da je malo iznenađenje, jeste sledeće. Ja sam nešto razmišljala, pošto stvarno nisam znala kako, jer mislim stvarno, među vama postoje ljudi koji me prate odavno, znači još sam u kanalu Radnice svetlosti, kojima sam ultra mega zahvalna, koji su mi kao ono family na neki način, i ne mogu, gomila vas je i novih subscribera, znači glupo je, razmišljam kako ja sad to da, mislim ono, nisam znala kako da uradim, da izaberem, a da opet bude, mada sam ja vama rekla će to biti onako random, ali nekako mi to nije bilo ono šta da radim, i da to bude nekako onako pravično, jel? I naravno, moj dobri vitez mi priskoči u pomoć, moj Ivan, ako niste znali, znači oni koji ne znaju, on je programer, tako da je sad totalno handy došao, isprogramirao jednu mini web aplikaciju koja će nam pomoći da izaberemo, znači, kompjuterski, znači čista matematika bez ikakvog, ono, jel, samo zakon privlačnosti utiče. Bez emocija. Bez emocija, da. Znači, jedan mali programčić koji će nam pomoći da izaberemo pobednika. I sad, znači, za koji sekund će Ivan da dođe da mi pomogne, da to zajedno uradimo i da vam objasnimo malo kako to sve funkcioniše. Tako da, eto, i neke moje koleginice koje će možda praviti u budućnosti giveaway, moći će da koriste ovu aplikaciju kao jedan legit, znači legitiman način da se izabere pravično pobednik. I vi ćete uskoro da vidite kako to sve izgleda i kako je on to lepo uradio. Ja sam mu jako, jako zahvalna, jako sam ponosna na njega. Stvarno mi je pomogao jer sam razmišljala šta, kako, glupo mi je ono, mislim, eci, peci, pec, ono, pogotovo što se javilo vas, ono, 170 i više komentara, ko će toliko, ono, eci, pecovati. Tako da, eto, vidjet ćete kako to izgleda. To je nemoguće.
To je nemoguće, da. Bez moje aplikacije. On je to sve jako lepo izdizajnirao, znači srce moje, vidjet ćete kako to izgleda. E sada, ono što će dobiti srećni dobitnik u sledećem giveaway, znači koji će biti sledećeg ponedeljka. Danas ponedeljak, jeste. Znači sledećeg ponedeljka. Ovako, pre svega dobit će zlatni ovaj neseser. Mnogi devojke su me pitali gde sam ovo pazarila. Pazarila sam u Norku u Novom Sadu. Evo ovako izgleda. Znači totalno je u mom fazonu, ovo je moj potpis. Ako kad pogledate, odmah se setite moje opsesije sa žvakicama. Dobit će ovu Bali Botanica face masku, koja izgleda ovako. Tada! I, znači, fantastično miriše, to mogu da potvrdim. Dobit će Aurin Lac u nijansi Meet Me at the Disco. Znači, ovo je moja omiljena nijansa iz njihovih ovih šljokastih lakova. Sve je ovako novogodišnje, šljašteće, veselo, tako da nadam se da će vam se svideti. Znači, dobit će to. Dobit će ovu paleticu koja se zove, znači, nijansa je jeans. I mene sve strah sa to da otvoram, da slučajno nešto ne poremetim, ali ajde čisto da vam pokažem, pošto sam sigurna da moje dame zanima kako to izgleda. Evo, ovako pažljivo ću da otvorim. Moram da pazim da ne ostavim otiske prstiju. Znači, ovako izgleda. Divna paletica koju će neko da osvoji. Znači, totalno su hladne Icy Winter Colors. Znači, to će da dobije. I dobit će ovaj metalik lak u nijansi Gold Leaf. Znači, ovako izgleda. Ne znam koliko ćete moći da skontate. Ali to je jedan iz lakova iz one Avonove metalik kolekcije. I to je ono što čini, znači, sledeći paketić. Eto, kažem još jednom, znači, ko želi da učestvuje u ovim giveawayima, znači, moći će to do nove godine, znači, svaki nedelje će biti po jedan giveaway. Uslov za učestvovanje jeste samo da ostavite ispod ovog videa i svakog sledećeg o giveawayu gde proglašam pobednika, da ostavite komentar. Šta god želite, znači neku sugestiju ili nemam pojma. Šta god vam dođe. Sad imamo program za izvlačenje. Da, sad imamo program za izvlačenje, znači sve je... Web aplikacija. Da, mini web aplikacija, molim vas, nemojte pogrešiti. Mini web aplikacija. Tako da, ja se sad odjavljujem i dolazi Ivan i onda ćemo da proglasimo pobednika. Ljubim vas. Ajde, nek snima. Voli da se snima, a Coc kao gleda ovo, gde u stvari gleda ovde na ovaj. Hey, boy! What up? Kako debil. Imaš i ovu čelendru. Pali ti se ovde, nemaš zub ovde. Jezika onako izbaciš. I vratiš. Bože. Ja kad sam bio mali jednom, imao sam tako mi ispao zub, pa sam kao stavim pa izvodim, kao to je to trik, kao. Sad tako kad su, znaš ono kad su klinci u zavodi da rade nešto cool. To ono, kao niko ne konta, kao šta je fora. Ovo moraš da ubaciš u video. Ja, bože. Čekaj, vide mi se dlake grudne. Grudne? Kao ona iz Koreje, ono ništa snima. Moram da ti iskonturišem ove dekolte. Da, da, da. Ju, pa tebi kad bi iščar upali ovo... Brate, plako bi nedelju dana. Okej, smo spremni. Ajde, ja ću se uneti ovde. A daj, Ivane, sad ovde, pusti se, to ću sve iseći. Ajde. To je stari senjake na hore. Pa mislim, ne možeš da snimiš takve izjave, ono. Pa nisim. Pa nisim, budalo. Ajde. Danas je to... Ajde, record, motherfucker. Što ostaje uključeno? To ne znam. Dobro. Okej, počeli smo sad dosta za sve. Okej. Sad ozbiljno. Pozdrav! Kad smo mi ozbiljni? Ove...
Pozdrav, gde se nalazim, šta se dešava? Pozdrav svima, bre. Šta je ovo, bre, Pink, čoveče? E, to je specijalna mini aplikacija. Ovako, mini pozdrav svima. Znači, dragi moje lepotice i moji gledatelji, ovo što vidite ispred sebe, ovaj Pink dizajn, je mini web aplikacija. I molim vas, nemojte da pravite grešku. Znači, mini web aplikacija, to se tako kaže. Nije program, nego mini web aplikacija. Kao što primećujete, ovo nije moj glas koji je pomuževnija. Ovo je Ivan, pored mene, koji će da mi asistira pri odabiru pobednika. Da. Večerašnjeg takmičenja. Ja sam kao tehnička podrška. Da. Ako nešto se zakoči ili to da izvadim onaj ključ pa da pritek. Evo ovako, znači, pošto sam vam rekla da je moj Ivan programer i on je bio dovoljno ljubazan, dobar i obožan ga najviše na svetu, znači pomogao mi je stvarno, iskodirao je ovaj mini web aplikaciju koja će da nam pomogne da izaberemo legitimnog, ispravnog, potpuno matematički pobednika ovog giveawaya prvog. Znači, ovo je totalno self-spoken. Sad, ova ko je došao samo da vidi da li je izvučen, nek malo nam oprosti sad na ovom silnom objašnjavanju, ali pošto ovo sam napravio već, a evo baš Sonja nam se žalila da je ona pravila neko isto izvlačenje, još šta već, pa su optužili kako je nepravedno izvukla ne znam koga. I onda se mi bili tako dobri da ovo postavimo na internet na ovu adresu, pokaži koja adresa. Da, evo ovo. Tako da bilo ko može tome da pristupi i videći sad kako ćemo mi da izvučemo nekoga od ovih koji su komentarisali na video, pa... Srce moj, kako se raspriča. Pa da, malo. Ove, znači, dragi moj kolega... Ciga hvali svoga konja. Čekaj sada, ne mogu stupiti. Ove, znači, dragi moje koleginice, u budućnosti kad budete pravili ove, neke giveaway, to možete slobodno da koristite ovu aplikaciju da bi izabrala svog dobitnika ili bilo ko želi, evo, znači, na ovoj adresi i to je to. E sad, dizajn je malo prilagođen za ove ženske potrebe, ali dobro. Hvala ti na tome, ove, totalno nas je imao u obziru. Možda bi onaj kao onaj srpski tutorial i koristio za neki giveaway, jel? Znači, vrlo je self-spoken. Ovde gore ubacite adresu koju ćemo sad, evo da odemo, znači, na ovaj moj video, desnim kliknemo, copy link adres i vratimo se na ovu stranicu aplikacije i kaže adresa YouTube videa, znači desnim i past, i kaže pokup imena, znači ovo ovde dugmence. Da, tu je sad magija. E sad, tadaaam! Šta se dešava, šta se dešava? Kaže, imena se učitavaju sa YouTube-a. Da, znači ovde piše učestvuju gore levo i učestvuju 183 YouTube-a. Znači 183 ljudi mi je stavilo komentar na moj giveaway video. Vi ste svi ovde ovako nabrojani. Inače, samo da kažem da je aplikacija, mini web aplikacija, dovoljno pametna da, znači, ako neko ostavio 5 komentara, pojavit će se ovde samo jedan put i ovih 183 youtubera su 183 youtubera i čak si ti isključena, tako da tebe ovde nema. Pa mislite, totalno ne fair. Pa nije fair, mislim da ne pobediš na svom giveaway. Ok, znači ima još jedan perk koji je jako interesantan, a to je da kada hoverujete iznad imena nekog od vas, znači nekog od youtubera koji vam je ostavio komentar, pojavi se taj komentar koji je ta osoba ostavila. Da. Znači, ne morate da idete posebno sad pa da tražite tu osobu ispod svog videa, nego odmah tu se pojavljuje komentar. Ima još jedna caka, to je da čak ako neko ostavio više komentara, trebao bi da se pojave svi jedan iza drugog, tako da... Eto. Različiti, da. E sad, glavni deo! E sada, kako to sve funkcioniše? Znači, imamo ovo dugme dole start, kao što vidite ovde gde hoverujem. Znači, to kada kliknemo, naš dragi program, to je Ivanov program, kreće da broji sva vaša imena. I to se dešava, evo ovde gore levo možete vidjeti kojom brzinom. Da, to je 40 puta u sekundi, znači ne u minutu, nego 40 puta u sekundi on promeni ime. Eto. Znači, potencijalnog dobitnika. Da. Tako da,
kad Vina bude kliknula o dugme stop, prosto je nemoguće da ona nekim vidovitim moćima... Ja dva oda mogu da ispratim skonta, moćima. Pa mislim, ti ni ne vidiš tih 40 promjena u sekundi, on da. Ti kontaš tipa 30. Pa znači, da, vidi, već 1600 puta je ove da. Promjena. Znači, ako je ima 183 na 1800 je već svako bio 10 puta... Kako da. Kažem. Tako da, dragi moji, znači ovo je stvarno legit stvar i sada će da ono totalni matematički pobednik da bude, da se izabere. Da. Znači, krećemo. Da si spremna. Da li ste spremni? Tako uzbuđenje. I prvi dobitnik giveaway je... Buba Branka, da vidimo komentar koji je ostavila. Video drogerijskim brendovima koji su ti ok, a u koje si se razočarala. Preparativa i dekorativa, pozdrav. Draga Buba Branka, hvala Čestitamo ti puno. Na Čestitamo pobedi. Tim, da. Znači, molim te da mi se javiš na mesiđ, znači pusti mi mesiđ ovde na YouTube-u. Da. Isključivo. Da. I da mi ostaviš, znači, svoje lične podatke, ulice i tako Adresu, to. U suštini, gde DNK. Ćemo slati to. Da. gde ćemo ti poslati. I očekuj svoj paketić, sve ostalo sam vam objasnila u videu pre ovog, znači u delu videa pre ovog. Čestitam još jednom, hvala svima koji su došli i skomentarisali, stvarno ono, ste prevazišli sva moja očekivanja, totalno. I hvala vam puno, hvala Ivanu što je napravio aplikaciju, jako sam ti zahvalna, srce moje, hvala ti. I to je to, jer imamo još nešto kažem. Pa ništa, eto, samo da kažem ovima, tvojim koleginicama. Je... Da. Potencijalnim i kolegama, jel? Da. Znači, ovo je znači, javno na internetu, na ovoj adresi, kome god je da, potrebno da bira pobednika nekog giveaway-a. E sad, znači, fore samo da se bira... Ja nisam videla ovo što si napisao, izvučena ili on je buva Pa šta ja znam, bilo je par muški. Kako slatko. Znači, to je javno dostupno i to je to. Eto, Eto dragi moji, ljubimo vas puno i vidimo se. A kako ćeš ti ističuo da je najviše su izglasali ovaj husband does my makeup? Kako pa ne, ja znam, vidjet ću. Već imam neke u glavi. Potencijalne lukove. Majko mila. Izlećeš kao luko. Okej, vidimo se ljudi, ćao. Ćao. E, dragi moji, samo jedna interesantna stvar koju sam htjela podeliti sa vama. A to je da hoću da vam pokažem kako izgleda kod koji stoji iza ove aplikacije. To je meni jako interesantno uvek i beskreno zanimljivo. Znači, F12. Da. Sigur? Evo ovako, znači ovako izgleda kod za ovu aplikaciju. Evo, ovo je sve potrebno da ovako ispišete da biste imali ovu aplikaciju. O tako? Nije jako komplikovano. Nijako, da. Pa, već mi se inače, zapalio jedan deo mozga. Sa ozirom šta inače radimo, ovo je ono, zezance. Jako sam ponosna na njega. Ajde, eto, pokaži na... styles. Ovo? Da, tu je definisano, znači, kako će izgledati ove boje i tako to. Ovo pink? Da. Cool. Eto, jedna interesantna informacija za sve vas. Ljubim vas, ćao!